gledaš ovaj. Da? Površina nije isto. E pa naravno da nije. Drugo je ara, drugo je 10 i 15. Tu je voda bila sve. Ne znam kuda je tekla, vidiš. Da tu je bila voda? Da. I do ovamo, ja sam se voda napunim sa zemlju, ali nisam smeo zbog tu vodu. Ako napunim tuva, će ulezu u štaru. On dobuje čizme. Ha? Hm? Čizme dobuje. Ne, ne. Ovako ćemo snimiti, samo da mi kažeš koliko ima površina. Evo, gledaj. Dobro, evo ovako ćemo. Šta imaš ti tamo? Krompir, luk, paprika. Sve. I sve bilo pod vodom? Pa sve, ajde, ja da predinam vam da vidi. Vidi po tome. Hoći čizme? Ne. Hoći čizme? Sve pod vodom. I ovdje je pod vodom. Ponovo ću da se perem. Ni možda se ruče krompir i ništa. To je sve govno i lajna. I šta ta voda polako se osuši i propadne u zemlju ili ima neki svoj put? Pa propadne u zemlju. A treba da si ide na u korito. Sjeći, ovo nema ništa. Tako da gledaj, sam se ime iz gori. Ovo je moj luk. Trava isto. Gledaj. Hajde travu te jebi. Ovo će sve izgori pod ovu vodu. Pa nema to. Neko je prljavo. Šta imate vi na tamo? Pa isto luk. Isto. Bacu. Luk. Pasulj. Kolika je površina? Pa koliko ima 20 ara. Pa da. To ima 10 i tamo 15. Sve pod vodom 20 ara. I ovdje isto, ta laj, maline i ovo. Džubre voda. Pa rekao ovaj predstavnik gradske uprave da će šalju da se snimi šteta. Pa kamo ga? Hm? Kamđi? Kamu je rekao? Pa nema nicu glupo. Pa bio je jedan tu danas. Dvojica. Niko ne dolazi kod nas. Ja i on najviše štetu trpimo od vode. Da, da. Jer kod nas, kod meni, kod njega ide. Jer sva voda tu je. Da. Ja sad sam stavio branu na kapiju, ona je kod njega je tu, gleda kroz pumpirat i pravo je ovamo moje. I svake godine isto. Pa čim dođemo da... Pa popodne predveče ponovo će kiša, ne daj Bože. A sad se natibala zemlja. A zemlja je puna vode. Više nema gde da ide. Da, da, pa evo ja sam se već namokrio. Evo, ovo, da sam kosi i da si stjerao u rudinu. To neće ni za ruča to. Da. Repa. A, repa? A, o, to sve. Odnara ga voda sve. Nema, nema. A ovo je krompir? Krompir. O to ima da smrzi, be. Hm? Ima da smrzi, ne može da, za upotrebu. Vlaga. Ma, pa, gledaj to govna, lajna, svašta. Mesna zajednica da prijavi, da dođe neko ko se razume, da proceni koliko ste izgubili ovdje. Ajde drugo nego muka, rabota. Muka. Svaki dan rabota. Mi starci, a da njih odnesemo da muka to reče. Hm? Muka, stari. Da, da. Gospođa, sve pod vodom. Sve pod vodom. Svake godine. Svake godine isto. Isto. Ima snimak, može da telefon da pogledaš da više. Štete velike.